Mark je dobar, Mark stvarno, mislim, ne volim ga ovako, ali dobar. Bite. Vajte. Bite. Ja ću doga. Ne može da Od se igra pretrpava Fize. sigurno, ne? Da, ne može da pogrešiti doga, molim te. Mislim da ti I... ima barem jednog koga Jo, šta ima. uzem impa slučajno i... Imaju troje Evo... dece, gle. Pet dece imaju, ou. Da Ja probam. Proaću Mastodona od dva, ali tako bude mogo. To, sad ti djeti. Imaš... Hover je UI. Rek, Brojić. SPS, Rolls. Ja ne znam kako Brojić novi je isto mapi kao... radim. Punishere imaju tako da... Bivaš jeban uglavnom. True. Barem po mojoj nekoj proceni. Šta oni rade? Oni idu na vodu. Oni su na vodu, ja ovdje desno. Trebat će im ponovo klok i sve ostalo. Idemo u cap, a? Ujdu oni tu desno. To je dobro. Peši, peši, joj. Ovo majstro, ovo je u cap. Je li moguće da su ovi ljudi ovakvi? Reče ili desno? Ne mogu ja ovdje... Ja pravim damage-a, mislim. Odlično. Neću ja ići još... Napravio sam čino 3-4 jade već, sigurno. To je to. Satero sam ga nazad. Da ga nisi dirnio, ubio bi ga. Tamo sam skočio iza njega. Punisher na vodi, ano. Aj daj, moram, treba mi klok i sve živo. Al može ništa neko da ga... Ja sam malo ovdje pinovan. Mastodon ovdje desno pikuje. Okej, da me ne diganuje preko, još da mi sva tri sparkaju. Še za uzo impa da nas jebe. A slučajno? A meni još Apollo, meni spark ne radi dok ne puknem sad nekoga. Ništa, je bež nazad, možda ovi izađu iz kepa u životu svom. Evo Jan ide. Ovdje je Punisher. Ostal tome. Smo mi zaglavili ili? Ajme, ne. Ej, jebi ga. I ovaj to. Ne znam ni... Čete moći, a nećete. Hoći. Beži od tale šize. Ma jebat mu mater, ja ću probat neko. Ne, čekaj. Vrat se skroz pa ne. Moraju oni pušit svako. Dobro. Ne ulaziš bez veze ako nemaš. Ništa. Na vodi su sad, utekli su. Da. Gledaju mene levo. A morat će neko da priđe ako hoće oni da pušaju ili... Ili ukepaju nešto, onda možda ubiš jednog. Evo klopka jedan na vodi. Da, na vodi. To je Punisher. Ajme. Jebali ih nove, hej. Svi imaju novu, pederi. Pazi Shiza, ja te ne Hvala pušaju za došćem. Ja se igram ovdje s njima. Dobro. Igraj se, kažem, pazi da te ne puši. Minut. Tu nam moš uke povući njima. Ja nije ostavio to na vodi. Daj mu uđem u kep. To da, minut. Trije sekundi je dosta za kep, ali mogo bi ja popušt ako uđem. Ako ništa da uzemo draw. Pa da. Sad će morat na mene. Ja ne
znam šta ću na ovoj mapi. To ti kaže. Ide mi pauk s lijeve. Da. Svi ulaze. Ubite ga. Da, da. Jako pauk je loš. Pauk je low. 20 sekund. Nema niš, samo kabina je pauk. Ubili će me. Bre, zaštekalo mi je. Gotov. Bravo. Ali 3-3 i dalje. E, imate još jednog. Bravo. 5 sekundi. Ne, ne, ne. Ne. Šta? Aj, oj. A dobro, ajde. Ja ću ostati dok. Bilo je zanimljivo. Treba će nam range-a ovdje. Pa šta za neko uzne parsere i to je to. Da. Ima neko drugo dopuš. Imam par ganova. Mob ja. Imam ja. Ajde, ja ću... Ne da mi se breakere protiv ovih. Ovo je okej, ja mogu ubi dosta samo. O, sad će prljavi s tipunima da razreši. Pa s ovoj, na ovoj strani oni mi ne mogu da idu na vodu toliko. Jer može uke potići. S hibridom, da. Ajde, ćemo sam pakaj bubu. Sad ćemo vidjeti, možemo kogo iznenat. Možda oni i pušaju. Idu na brdo da uzmu. Neko uzmu. Stanem ispod, čisto verifaj sad na početku. Lijevo je Mastodon. Mastodon je levo, skroz. Da. Tu ne uzme. Lijevo je samo mamu. Idem iza njega. Bježim Gangermanu, ne znam šta je. To je... Ne, bježi, pusti. Jebem. Sad će me ubit bez veze. Rečera. Rečer izgubi jedan gun. Može Valatras. Večer stripovan. Gdje je Valatras? Tu je. Spider izgubio dva gana. Gađa mene, možete ga. 300 žuta. Mora mene gađat. Puk opet na mene. Spider, mrtav. Pogodit ću ga ja. Gotovi, ja sam gotov. Samo Doom Bunny osta. Nemojte mi pomaga kad idem tako, nemojte ispred mene ići. Nemao ništa, aha, znači Valatras je zadnji. Onda, ja mene ako uvate, ja svejedno ginem. Ako uspijem uteć, uspijem uteć. Valatras još uvijek živ. Da, taj ganger je tu negdje, lijevo. Eto ga. Ti je Valatras, jebote. Evo ga. Eto ga dole. 360, bum. Brate mili, ovo neće otpisati. Ima i na verteru.